Kako počinje jutro osobi koja drži prvi put live streaming na svim platformama na 3 aparata. Ja inače kad se susrećem sa nečim tako, ja sam kao dete uzbuđena zato što, eto, to je nešto novo. To je pozitivno uzbuđenje, nema negativno, a u negaciji razmišljam samo šta nisam predvidela, pošto ne znam kad se prvi put susretnete, zato što su aparati previše blizu. I ono što mogu da poručim svima, to je da ne mora da bude ništa savršeno. Treba bude samo iskreno. Vidimo se večeras u 7. Prijetan dan vam želim svima. Sa zdravim šećerima i to sa vrlo malo sastojaka, kao što sam obećala juče. 1000 puta sam ovaj recept modifikovala. Volim veoma slatko, pa mi stalno dođe da nešto menjam. Imam sve da proverim zvuk za streaming danas. Morala sam da odvojim za sebe. Želim svima vama da poželim dobrodošlicu. Veoma inspirativne stvari, sve ono što ste me pitali, jer ja mnogo volim da delim stvari iz ličnog iskustva koji su deo mog puta, online puta. Ovo je moj dnevnik, hoćeš da me čitaš, ne moraš da razumeš, dovoljno je da si sada tu.